Čedomir, poljoprivrednik iz Novog ITB-a. Pa mi ovaj problem imamo već, to je strava 20 godina i niko nas ne gleda ni ne ferma ni 2%. To je strašno šta se radi. Kome se nismo žalili? Inspekciji i u žitištu opštini. Niko ne ferma, samo nas prebacivu levo, desno. A ovaj sa stokama dok je čuvao, vezivo, sad je, to je pusto samo, ko kad odeš u samu uslugu i iziđeš, to je potimačina postala. Pa šta bi to bilo, ja sam bio u opštinu Žitište i pitao sam tamo da može to da se reši, jer ja ću da izvedem, imam ja 20 komada tako i tako lako se odrani, nema muke, nema ništa. Uopšte veterinari dođe da rade u njim posao, ali ne može da uvati u stoku. Tu se bole širi, crkla, krava, mangulice jedu, krave, to sve jedno drugo poju, to je strava, to možda dođe da se vidi šta je kod njega, to je čudo. Kod mene dođe da metu minđuša, a ovde ne može ni da se uvati ni minđuše, ni od bolesti, ni sve, pa evo bole će da dođe odavde dolazi. Kad crkne nešto, osjeti su selo, smrad osjeti kako je taj smrad. Pa evo, danas smo se ovde okupili da izrazimo protest protiv jednog čoveka koji ima bikove i svinje koje prave štetu po celom ataru. Meni konkretno jesena su napravili oko 20 metara kukuruza su uništili. Mi ne znamo šta da radimo, da životinje nisu krive, da ih ubijamo, a njemu niko ništa ne može, pa smo se okupili danas da izrazimo protest. Valjda će neko to da čuje i da postupi po zakonu i da sankcioniše sve to. Stevan Radoković iz Banatskog Karađorđeva. Na ovoj njivi njiva od 4 katastarska jutra. Ove godine je bio kukuruz na njoj od prosječnog prijenosa od 7 tona po jutru. Imao sam na ovoj njivi nekih 20-25 metara po katastarskom jutru. Sve ostalo je uništila su goveda. Svim nadležnim institucijama do sad što se obraćao, niko nije rešio problem. Probali smo sad malo na neki drugi način, da jednostavno okupljanjem, da alarmiramo jednostavno medije i nadležne institucije da se reši ovaj problem, jer jednostavno ovo više nije izdrživo. Srđan Matić iz Banatskog Karađorđeva. Ovde posjedujemo oko 4,6 hektara zemlje. Goveda idu par kilometara u krug i štetu nad usima prave. Njemu ne može ni država, ni SUP. Udruženje poljoprivrednika se obraćalo svima i svi smo se udruživali džabe. On radi dalje po svom. Svoju stoku drži na tuđim parcelama, non stop je puštena i ne znamo više kako i kome da se obratimo sad. Nama bi trebala pomoć od države, da nađemo neko zajedničko rešenje, loz već godinama ne prestaje. Nemamo kome da se žalimo, jednostavno država ovdje treba da reaguje. Šandor Kovač iz Srpskog ITB-a. Došao sam povodom ovih što je puštena teladi, krave i ove što idu da pasve, pa pravu dosta štete u njivu. I sad kad sam bio, sigurno su mi jedno pola jutara zemlje pogazili toga i ne može sa njim da se sporazumeš da bi ti isplatio, nego još rekao, kaže, što ne proda zemlju, kaže, kad ti ne odgovara za to, kaže, kad nemaš uopšte koristi. Ne može da izađe sa njim uopšte na kraj. Šta bi mogo da se radi. Tako da štetu pravi, a ne plaća, on obećava, ali nikako ne plaća štetu po tome. Ima tu još dosta nje isto, kome je tako ugazi, samo što da nisu do sad došli, tako da svake godine sa njim imamo problema. Sam naišao na uginulu stoku, tu bio sa strane pored dolme i onda poslije to smrdi, ali da i ostali svinje kad dođe vjerovatno da i razbuče. I dosta krmača ima i prasice, ima jedno 3-4 bika velike, sigurno jedno 800 kila, ima i ove teladi i to. Tako da ima možda jedno preko 20 komada što pravu štete, samo ove krupna stoka plus toga što pravu svinje i to štete. Tako da li će da se širi bolesti, sve to ne mogu da znam, verovatno da se širi to kad oni uništavaju jedan drugog.
svinje, jer verovatno nema ni šta da jedu, pa onda zato i pravo te štete. Idu po kukuruzima, to sve porušu i sve ostane dole, ne može da pokupi, znači svugdje ima štete. Ja sam Stanko Babić iz Karađorđeva, imam zemlju u Itebejskom Mataru. Probleme imamo sa Popovićevim govedima, haos prave. Ne može se braniti, pogađiše žito, lucerku, kukuruze, pojedaše sve. Ne može čovjek na kraj izaći sa njim. To treba, ne znam šta raditi i ne znam koga treba zvati, kom se treba obratiti, samo se izdržati više ne može. Ne znam drugo šta bi čovjek rekao. Gazili su mi pšenicu, nalazio sam mrtve svinje, bikove, to nije normalno, to smrdi, to ne može se čovjek, ne može proći, bojimo se zaraze, imamo i mi naša goveda, kosimo lucerku, dajemo, ranimo, a njegova goveda nisu vakcinisana, nisu ništa i bojimo se da se naša goveda ne bi zarazila. To je neizdržljivo. To je neizdržljivo i ne znam kom treba se obraćati, kom treba žaljiti se. Pa ako god bude ovo da sluša i da gleda nešto preduzme ako može, tako da nemam što šta kaže. Nije mi jasno, meni je bik crko, 300 kila, bilo ono letos toplo i ja sam morao da odem kod ovih veterinara, uzeo sam papir i u Novu Crnju smo digli ga i odmah predao sam ga tamo u Ladnjaču. Njemu crkne stoka, to je jedna stoka, drugo je mangulica, to sve boje. Kako to ide, ja ne znam. To, ako dođe zaraza od njega. I ja u opštinu sam rekao, hoću moju stoku da dovedem ovamo. Kad on može, mogu ja. Kaže, ti ne smiješ, pa kako on smije. To je strašno. Ja kažem, porez plaćam pošteno i nema tu šta. Po jednog primjera, meni je bik crko, ja sam ga odno, lepo sam ga predao, papire sam odno, sve u redu, a gle kako stoka crkava. Evo, može da vidite to. Tu su ga pojele kere, pojele su mangulice i krave jele. Evo, gle, ovo je puni ater ovaki kostiju. Svugde, di poglediš, to je sve mrtvačina ima, na sve strane. I ne daj Bože da nam dođe, ni krgave kože mu ne pelcuju, ni ništa, dođe neka bolest. Eto odakle je došla. Pa nema ljudi moji, ja ne znam šta raditi. To je već 20 godina, muke žive, sve atar, sve propastiš. On neće da se javi, neće da dođe, da kaže, da vidi šta je da zatvori. Šta preduzeti? Ja nemam pojma. Nemam pojma šta preduzimati. Ni to će opština, ni ništa. Žalit ćemo se dalje, pa vidit ćemo šta ćemo. Vidit ćemo šta da se radi. Par puta čopor svinja. Kopaju, brate, koda goveda. To je haos živi. Beremo kuruze, oni samo prelaze na ovu stranu. Ja na ovu berem, oni na ovu. Ne, ja isto tako. Ja berem beraču, one samo gazu špak. Samo špak. Pusti bre i šta ćeš. Šta da radim? Znam da ne smiješ, nije to goveče krivo, da sad ubiješ ga tamo. To je grota, ali taj gazda treba da vodi računa o tome.